I pozdrav svima ljudi moji, dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu igramo Farming Simulator 22, zapravo preživljavanje FS22 epizoda 7. Još malo bliže nam se kraj ovog serijala, krećemo na novu mapu. Lupite like, subscribe i tako ljudi, uživajte mi u videu, neće bit će dug, ja mislim. Danas ćemo sijat. Rekao sam da će ovaj serijal trajati 10 epizoda, tako da imamo još 4 epizode ako računamo ovu ispred nama. U zadnjoj epizodi sam rekao da dižemo kredit, prodajemo njive i kupujemo sve živo. Zapravo nećemo prodati sve njive, jednu ćemo pustiti za test. I tako, uživajte mi, tako da zapratite moj drugi kanal Clipper 2, zapravo sad ću promijeniti ime Clipper Gaming, tako da će tamo, ako želite, da tamo izlaze, dobro, sad se stisnu, znači to je prva sezona, znači 10 epizoda. Ako želite da na mom drugom kanalu Clipper Gaming, zapratite ga, imate linku u opisu videa, da idemo do 100 epizoda. Znači na ovom kanalu da bude samo 10 epizoda, a na ono 90, tako da pišite. Ako vam se sviđa, naravno. Dobro, šta ćemo danas? Idemo spavat. Idemo ljudi spavat. Čekamo mart, 3. mjesec da možemo sijat. Tako da, udilo. Tako da još malo bi se moglo nešto desiti. Nećemo tako nikad doći, ljudi moji. Idemo ljudi, znači, sad ću vam pokazati moj drugi kanal na mobitelu dok se ovo spavamo. Samo se prebacimo na Gmail, imamo 30 Gmailova, šalim se, nemam. Čekajte ljudi moji, tako ćemo ići, sad ću vam pokazati. Ajmo ljudi, spavamo. Znači, čekaj, tu sam ja nešto pokušavao, to ćemo izbrisat. To je trebalo biti sa nekim serijama, ali okej. Znači, ovo je moj drugi kanal, vidite. Zapratite ga jer ide ludilo. Ići će ludilo svakog dana, tako da ćete uživati. Krećemo tek negdje, moramo spavati. Krećemo negdje tek u 5. mjesecu, do onda nemam puno vremena, znate ljudi da ja idem u školu, sad je polako kraj. Mora se mora se polako početi učit, šalim se, učimo, ali mora se malo nešto ispraviti, tako nećemo to. Tako da, bit će to uskoro. Ja, ljudi. Sijemo. Opa! Kako ovo štišadu radi. Danas sijemo. Sad.
Šta je ovo, ljudi? Nešto šteka. Motaj mi belu limuzinu. Dobro, ljudi, ja poludio malo. Sad nešto radio za YouTube, pa me malo premuta. Malo me grdo zeza, grdo. Vidi, meni se ne da sijat. Amo. Ja, ljudi, ja ne vidim nake šta radim. Šta? Ajde mi kaži da ovo ne može sijat. A čemu? Ljudi, ne možemo sijat zbog glupog snijega. Tako da nam je propao cijeli plan danas. Da, šta sam htio reći? Na drugom kanalu sam rekao da ćemo nastaviti s ovom mapom. Tek tamo negdje u 5. mjesecu, do onda ćemo... A zašto da vam ja otkrivam tajne, a? Tamo će ići PUBG, iće Stay Live Simulator, ići će više gaming, tu će biti više malo van. Ali bit će tu gaming. Tamo će ići The Long Drive, to će tu, ne znam da li će biti više The Long Drive, to mislim da neće. Biti će, a vidjet ćemo ljudi sve. Još uskoro ćemo instalirati neke još igre. Ne znam koje instalirati, imam puno, sam probala sve sa neke. No komentar. Tako da ljudi, uživajte mi. Ne znam još šta da vam kažem. Tako da, poslije 10 epizoda vidjet ćemo kako ćemo se zvučiti s kredita. Ili nećemo dizati kredit onda, nećemo. Bolje ne, onda će nam biti problem. Poslije. Ljudi, ja ne znam kako da ja sijem. Ljudi, ja ću poludit. ćemo, ne znam, stvarno sad snijeg je pao, uništio nam je video.
tako da ne znam šta da radim. Da idem tanjurat opet njive, neću. Ne znam ljudi, ne znam, razmišljam, ali ne znam. Ova teža mapa, baš je teška mapa je mala isto. Teško ljudi ovdje živjeti. Ajmo, čekajte. Nema ispred. Nećemo ništa kupovati ljudi. Još ćemo ići u minus, pa će nam biti. Vidimo da nešto prodamo. Ne, ozbiljno, sad smo malo u minusu. Mislim, mogu biti u minus. Šta da radimo, ljudi, sad sam snajvijao. Zato ćemo ljudi malo napraviti pauzu od ove mape, jer ja ne mogu. Idemo se, ajmo nešto, moramo raditi nešto. Idemo pili drva. Treba nam pare nekako zaradit se mora. Bilo kako. Moramo sijat, ali... Gledajte vi ovo ljudi. Ja bi morao sijat, ali morat ćemo u aprilu. A dobro, u aprilu ćemo sijat. Sad kad ja otpilim drvo, ovo će... Ne znam. Čekajte, ljudi, nećemo tu pilit, moramo kupiti neku šumu. Malo jadno tu pilit ispred kuće drva. To nije niti moj ovaj put, ja mislim, ne. Sada, šta da ljudi radim sad? Ljudi, sad stvarno ne znam, sad ću poludit. Lupite like i subscribe za moj trud. Ja stvarno se trudim za vas. Vidjet ćemo na gaming kanalu kako će nam ići. Da li ćemo stići do 5 epizoda. Ako dođemo do 20 epizoda sa 2 traktora i ovo 21. epizoda će biti kraj, da se zna. Znači nema tu više. Bude tu. Šta ćemo, idemo spavati. Tako da ljudi moji, ja ću ponudit, a vi uživajte dok ja ponudim. Tako da, bit će gaminga na drugom kanalu, moćete gledat sve živo. Dobro. Možete gledat sve živo. Do long drive. Ali stavite ćemo negdje od 5. mjeseca. Ne na gaming kanalu, ne znam, stavite ćemo početkom 4. mjeseca, startamo, a ova mapa ide krajem 5. Izvinite ljudi, ja imam obaveze ja malo, tako da nemam... Ja sam tu posio ovo. Kakav sam ja kon. Ja sam jučer tu posio malo. Jo, čemu sad ovo? Ma ja ovaj traktor ne može vući niti... Pa nema snijega. Ljudi, ovo nema nigdje. Zato vi morate lupiti like. Bojte vi ovo ljudi rokamo. Varate gas, dimi se sve. Ma meni se dimi, a ja se dimim. A meni se dimi. Za mene se puši. Dimi.
mi samo se divimo. Dajte ljudi, ovaj traktor je tako, uživajte sad. Dok se ja patim. Samo još jedno obavještenje. Po Yeti će izlaziti 2 videa na ovom kanalu. Biće to jezive pustolovine, a baš i jezive. Ili vi ćete, staćemo sve prizivati. Šta ćemo raditi, bit će ludo. Ja nemam više ovako živca, idemo od gore za dole. Vidjet ćete sve šta će se događati. 2 videa na dan će vjerojatno biti. Probat ćemo ovaj dio i na opa 2 kanala, ali na ovom kanalu 2 videa na dan, a na gaming kanalu 1 video. Tako da će to biti jako ludo. Naprimjer, jezive pustolovine, zezanje skladno, šetanje psa, jezive pustolovine, glupiranje i tako nešto, znate. I novi se javu uskoro svega. Tako nešto vani, vidjet ćete se. Učite i onda će bit će gaming, PUBG će biti na ovom kanalu. S nekim... Ne znam kada će se to snimati, ljudi. Treba se snimat sve živo, ali se ne stigne. Ljudi, uživat ćete vi na mom kanalu. Vidjet ćete vi do ljeta, ja vam obećavam, ne da vam ja obećavam, ja znam. Ja ću držati 1000 pratioca, jer znam kako idemo, malo nam fali do 800. Počeo sam gubiti pratioce, sam ja glup u glavi malo, šans. Jer sam glup, ja snimam malo sad glupije videe, zima, nema se tu šta posebno snimat. Tako, vidjet ćete sve ljudi, vidjet ćete 100%, do ljeta ćemo stići. Samo vama treba malo, zato neću ja. A uživajte. Kako se ja tu patim.
Nemam živac da zove traktor. Ajmo malo neko ne radi, nek se on pati. Vidim, idemo malo se otpustit. Šta se tu desilo? Srna! Ominja! Čekaj mene! Čavam se. Idemo ispili nekome gume. Pijit ću. Idemo ljudi malo, šta ćemo? I neko malo sije, ja sam umoran, imam još 2 njive, danas ćemo moljeti. Idemo malo ovaj traktor i palit. Idemo do kombajna, idemo krug do kombajna, da vidimo da li ono uopće radi. Moramo ga popraviti, je ovo teško motat. Ne lakše igrat sa volanom, ali na laptopu je teško, mislim neće. Gleda makina. Sad slušajte, sad ćemo vidjeti. Vidim da je popravak ova, treba se popraviti na tankat. Slušajte, sad da vidimo. Jer ja ne stiskam ništa, ozbiljan sam, gledajte. Ću vam sad pokazati, slušajte sad. Eto, on se ugasi. Prvo ćemo stiskati gas, čekaj sad, gledaj. Ok, malo je upalio, čekajte, idemo sad gas, samo gas. Ok, upali, čekajte malo da se zagrije pa do snijega ipak. Radi, sa gasom sam krenuo malo napred. Nema ručne, to je glupo. Čekajte. Tako. Čekajte, digni to. Tako, nek malo radi s većim gasom. Tako. Tako radi s većim gasom malo. Neka malo on to vrti. Mi idemo vidjeti šta se dešava. Jedva je upalio, vidi. Da nije upalio, ne znam šta bi napočekiti. Da li to ima za kupiti. Kriva tipka. Koliko sati? Uj, ja moram spavat, šalim se. Ja nikad ne spavam. Šala, mala. Nema vi to. Čekajte, da vidimo ljudi, da li ono uopće radi. Radi. Nazad, on se ugasi, čekaj. Ja ništa ne diram, imam tu ruke, samo želim postaviti zvuk. Ovo je sad ovo, gore. Čekaj. Da se gasom. Gore sad ovo. A čekaj sad. Tu je ruka, čekaj. Moram s gasom, čekaj.
Tako radi jače da ga brže zagrije malo. Nešto ne radi. Kad se sagne, on se ugasi, ja? Da, benzina možda i popravak samo treba. Čekaj. Rikvec je problem. Ljudi sad nešto... Čekaj sad. Glupo je što tu ne rade retrovizori, jer ja bi vozio na retrovizore, to ima samo na PlayStationu, ajde. Ne znam, ljudi, sad ćemo s ovim kombajnom, ako ne bude radio za žetvu, ja da posudim nekoga. Da, eto, malo godi sam skoro izvojiti, ja mislim da ću sad poginut. Malo sedi... Me glava zabola nešto. Imao sam prije plan da svo ovo drvo otpilimo i tu stavimo veliku garažu. Tako da ćemo to sve vidjeti, to ćemo na drugom kanalu. Sad nam se bliži kraj polako, tako da... Malo mi je žao što nećemo više na ovom kanalu. Šta ćete? Ali šta ćete, ljudi, to je tako. Sve što je lijepo kratko traje. Dobro, ako ne, sad pišite u komentar, ako vi uopće želite da snimam do 100 epizoda, to je, ja sam samo rekao da bi mogli snimat, sad to vi odlučujte. Dobro je, s tim, Stella mi dođe. Stella me, moj dragi, poletit ću u kanal zbog tebe pa ćeš mi platit. Vidite, to onog videa ugasit će mi se laptop pa će ga biti kukuruza. Upa, da iće tamo malo. Kako vozim ko luđak. Još gasi to motorno vozilo. Koliko je sati? Dosta smo snimali. Vidite, to je to od ovog videa. To je to od ovog videa. Nemojte me zezati. To je to od ovog videa. Upite lajkenzi. Subscribe. Gledajte vi šta ja tu imam. Vidite. Uskoro ide ova mapa. Na ovom kanalu, na gamingu ćemo, ja sam već sve isplanirao, pokazat ću vam odmah, na ovom kanalu ćemo igrat ovo, na gaming kanalu ćemo ovo. Tako da, ljudi, lijep pozdrav i uživajte. Ćao, gledajte, ok, igra, imamo igraku. Ćao. Adios, Sanja. Pa.